Darko, malo igrača u posljednje vreme, pa ja bih rekao u Srbiji, koji su tako delili misli i na prvi tim i na podmladak. Ti si igrao za prvi tim, a na neki način u svakoj situaciji koja je bila teška pomagao podmladku. Sad sa tobom razgovaram na dva načina. Jedan je subota i ta poslednja utakmica i druga je nedelja i ta poslednja utakmica. U obe Radnički odlučuje. Hajmo prvo o suboti kratko. Da, po suboti napravili smo veliki uspeh u Jagodini. Uspeli smo da pobedimo, igrali smo veoma dobro i došlo je konačno posle toliko godina da u zadnjem kolu mi sami odlučujemo i ako pobedimo ulazimo u prvu ligu i mislim da su svi igrači i da je ceo klub spreman na to i navijači će doći u velikom broju i mislim da ne bi trebalo da bude problem da pobedimo. E sad, nedelja, ti si predvodnik ove generacije koja ide ka kvalitetnoj ligi Podmladka Srbije, tamo gde su Zvezda i Partizan. 6-0 ste pobedili u Negotinu protiv Hajduk Veljka i ostaje da ovaj vikend bude pobednički, dakle u subotu prvi tim, u nedelju Podmladak. Pretpostavljam da ćeš biti akter jedne i druge utakmice. Da, pa i u nedelju, doduše u nedelju nije zadnja utakmica, imamo tri, ali mi ali ako odlučujuća. Pobedimo, da, ako pobedimo, onda ćemo već obezbediti prvo mjesto dva kola pre kraja, a i ne sumnjam da ćemo pobediti jer mi na domaćem terenu nismo ni jednu utakmicu izgubili, čak smo samo jednu ili dve igrali nerešeno i mislim da to ne bi trebalo još manje da bude problem. Ovo je talentovana generacija i ja se nadam da ćete se na najbolji mogući način suprotstavljati Zvezdi, Partizanu, Radu, Vojvodini i tako dalje. Jeste, da, možda je šteta što generacija 9-7 gde ima dosta dobrih igrača neće moći da igraš sledeće godine. Da. Mi smo mogli da uđemo i prošle godine, tu nam je samo jedan gol falio, ali dobro, bitno je da smo uspeli ove godine da uđemo, i, odnosno da ćemo ući sad u nedelju. I pa borit ćemo se, mislim da bi trebalo da budu, bit će zanimljivo utakmice, pa ćemo Darko, vidjeti. Darko, dve čestitke, jedna za subotu, jedna za nedelju, samo napred. Hvala.